Стає друг. Друг вміє, як снегів шапотіш на часу, друге, як і тугу прихозну гласу. Друг вміє, як неком шутіреш на бо, друг є, як ти водри, як претрапиш бо. Ако таквог немаш, веруй, добре знам, бит ће много боље да останеш сам. Не оставлја те друг, кад си тужан сив, прави друг те брани и кара си крив. Kada ti se mnogo sviđa jedna Ana, drug će da je kaže kako nemaš mana. Ako takvog nemaš, veruj, dobro znam, bit će mnogo bolje da ostaneš sam. Kada ti se smeo što si slabo pao, drug će da ti digne i bit će mu žao. Kad razbije prozor lopta tvoja ta, drug će da im kaže razbio sam ja. Ako takvog nemaš, veruj dobro znam, bit će mnogo bolje da ostaneš sam. Za mene je drugarstvo da se drugari i drugarce ne svađaju. Drugarstvo je kad bi neko pomogao. Za mene je drugarstvo kad neko bude uvijek uz tebe. Za mene je drugarstvo iskrenost. Za mene je drugarstvo kad jedni drugima pomaže. Za mene je drugarstvo kad mogu drugaricama sve da ispričam. Za mene je drugarstvo igranje i delanje. Za mene je drugarstvo kad mogu da verujem drugoj ili drugarici. Svi treba da znaju šta drugarstvo znači, zajedno smo leći. Zajedno smo jači, svi treba da znaju šta drugarstvo znači, zajedno smo i leći i jači. Svi treba da znaju šta drugarstvo znači, zajedno smo leći, zajedno smo jači, svi treba da znaju šta drugarstvo znači, zajedno smo i leći i jači. Ima druga, ima sve, i prijatelje i pomoć u svakoj prilici. I adresu za pisma, i gitaru za pesmu, još 10 prsiju kad je malo svoje 10. Pivo za tajn, pivo za želj, još jedne oči, još jednu pamet. Drugarstvo nije ptica, ptica odleti. Drugarstvo nije bijeli zec, zec se plaši. Dva guva i lopta su utakmice na male guva. Dva druga u kući jesu kuće u razredu. Kad dva druga podijele mužno, to liči na svečani ručak. Drugarstvo nije bahuljica. Bahuljica je lepa, ali se istopi. Drugarstvo nije zlato. Zlato se kupuje. Drugarstvo nije šaputanje. Šaputanje se pretvara u jedinicu. Drugarstvo je kao hrabrost vojnička, kao časta reč, kao stabro sećanje na druga. Drug zna da sabiram, ali za dvojicu. Jedna jabuka i još jedna jabuka su, po jedna jabuka za dva druga. Drug zna da deli, kad se jedna jabuka podeli na dva druga. Dobijemo po jedan rumeni obraz jabuka sa dva druga. Drug ne živi sam, izdvojen. Dve noge i lopta nisu dovoljni za igru. U školskoj klupi ne sedi samo jedan učenik. Svi treba da znaju šta drugarstvo znači, zajedno smo leći, zajedno smo jači. Svi treba da znaju šta drugarstvo znači, zajedno smo i leći i jači. Svi treba da znaju šta drugarstvo znači, zajedno smo leći, zajedno smo jači. Da znaju šta drugarstvo znači, zajedno smo i leći i jači.